čujem da se mešaš u nešto što nisu tvoja posla. Ja sam umešan, ti se mešaš. Blagoje, ovde smo svi uvezani. To valjda ne moram da ti objašnjam. Zašto huškaš ljude jedne na druge? Ja sam im samo dao potrebne informacije. Ostalo će sami, odrasli su. Imao si izbor. Vidiš da je Sima potpuno poludeo zbog te žene. Vidiš da je izgubio razum. To mene zanima, sve dok mi odrađuju posao. Posao? Informacije nisu za džabe. Ja sam bolestan, ali nisam lud. Ovi ovde. Ovi najviše liče na kolača moje mame. Ljubice, uz dužno poštovanje, sve mi je jedno koji više liče. Mama, sve u redu, ne shvatam lično. Samo nemojte dizati tenziju, molim vas. Da vidim, pa meni su ovi drugi nešto lepši. Šta znam, onako više su letnja neka varijanta. Dobro, naručit ćemo obe vrste i tako. Ko da nije dovoljno sramota što naručujemo. Pa ko će da zna da smo naručili? Hoće neko da mu objasni, gledaj šta on mene pita. Pa mi ovde prisutni ćemo znati, naravno. Pa dobro, ja neću nikom reći ako vi ne kažete. Dobro, ali uvek se vidi kad su domaći i kad su kupljeni. Ne verujem. Šta ti je rekao Hadži Orlović? Jel ti zahvalan? Nisam sa njim pričao. Nego, sa kim si bio? Halo, da me čuješ? Sa Ćaletom. A zašto? Rešio da mi bude otac posle ovoliko godina. Ajde, Rale, ne gubi vreme, molim te. Lako je to tebi da kažeš. Nemoj sad na mene da se istresaš zato što ti je otac povredio sujetu i muškost. Reci mi šta se desilo. Pa, otprilike to što si rekao. Vidi, on ti je Ćale i to mu je posao. Ti treba da se koncentrišeš na Hadži Orlovića. On ti treba. Možda je Ćale upravo. Možda je najbolje da ih pustim da se poubijaju među sobom. Je li Simo? Je li Roze? Samo ti zaze. A te pitam, jeste se videli u skorije vreme ili je to samo onako drugarski? I jedno i drugo. Ali mislim, ja kad kažem drugarski, mislim, je postao konačno najbolja drugarica. Tebi baš zabavno nešto, a? Pa dobro, Simo, što malo, polako, doći ćeš ti do titule muža, ne može to sad sve odmah na silu. Stoći, prićemo, dođi. Ooo, goriš. Šta je bre tebi? Dobro, Simo, radujem se malo što je Hadži Orlović izvukao deblji kraj, ajde šta. A, raduješ se, neka i treba da se raduješ. Raduje se, raduje. Tako je, navijam. Navijaj. Navijaj. Potrebni su navijači za ovo. Normalno su potrebni navijači. Samo navijaj. Nebo mu. Sve u redu, Rale? Sad jeste. Pa, rekao si da treba hitno da se nađem. Morao sam da te vidim. Rale, da se opet nešto misteriozno dešava? Ništa što se već nije dešavalo. Okej, to mi se nimalo ne sviđa. Htio sam da se nađemo na mestu gde sam te već jednom izgubio. Ljubavi, nisi me izgubio. Samo me je onaj Oliverov lik strpao u kola. Molila si me da odeš sa mnom, a ja sam te kao kreten ostavio ovde sam. Rale, plašiš me. Jer hoće opet neko da mi kidnapa? Ne. Daleko od toga. Šta je onda ljubavi? Ja sam mnogo strahovala što se njihove venčanje dogodilo tako brzo. Ali neću da kažem da sam bila u pravu. Ma jesi. I neka sam. Svi smo izvukli neke pouke iz svega toga. Znate kako, ja predlažem da ovaj dan obeležimo kao poseban dan i da ga svake godine slavimo. Ovo je dan kada je pobedila ljubav. Divna ideja. Slavimo što smo naučili na sopstvenim greškama. Digo si me sa porodičnog ručka, da znaš. Izvini, molim te. Ma nemoj da se hvala ti. Kaže, sigurno znaš da se nešto kuva. Aj, nešto konkretno. Sima je bio kod Blagoje. I Blagoje mu je dao sve što mu je bilo potrebno o tebi. Baš sve? Da, dao mu je sve ono što nije smeo. Jasno, jasno. Sad ti vidi šta ćeš s njim. Pa postane ti dobar čovjek. Šta će? Pa ne, Oljaticu. Slušaj, ako si imao neku dilemu, da li treba da mi kažeš? Ne, nisu. Dobro si to učinio.
Ja cenim dobro delo. Divno živjeli! O, lepo, lepo! E! Ko je tebe zvao? Ja se stvarno izvinjavam što sam došla na kraj ove balora. Bilo je divno, jako je divno. Ja sam došla da održim jednu zdravicu. Nado, ko je tebe ušte ovde pozvao? Kako se usuđuješ? Ne vidim Slavljenika. Gde je Branko? On je u domu zdravlja. Ja postavljam pitanja. Ovo je moja kuća. Uf, koliko ja toga imam da kažem. Odakle tebi ideja da dođeš nepozvana na porodični ručak? Pa dobro, ovo je i moja porodica na neki čudan način, ali tako? Nažalost. E, super. Da i ja održim jednu zdravicu. Draga moja Đurđa, ti znaš da je nekom život majka, neko maćeha. E, pa tebi i maćeha. Otkad si se udala. Tvoj muž je svako večer dolazio kod mene. Molio da budem njegova. I tako, noć po noć ja sam sve više bila njegova. Da, ali on me hteo celu. Baš kao i ti njega. Razlog što je ovaj brak ovako uspeo na kraju je to što je on kukavica i nije mogao da se razvede. Sve to naravno zna Hadži Orlović. Da, zna. E, i... Zbog toga je onda kidnapovao moju najbolju drugaricu. Da bi je kao u stvari poslao na Maldive. Pod pretnjom smrću. Pa je pokrenuo medijsku kampanju protiv mene. Dobro, samo malo. Sad si ti došla ovde da nam pričaš šta je laža, šta je istina i kako je tvoja drugarica letovala na Maldivima. Jer... I da nam prepričaš sve ono što već zna. Đurđa! Do sad si bila jako strpljiva. Sedi doma. Dakle, Hadži Orlović je me naterao da verujem da će mi ubiti drugaricu i da ću tako i ja završiti. Gde mi je odrag? Ne znam. Čekam neki poziv, jako važan. Šta je bila, Miodraža?
Često me tražiš ovih dana. Izgleda da gubiš tlo pod nogama. Izgleda da i tebe mnogi drugi traži. Šta se dešava? Šta hoće od tebe? Hoće da obore vola. Dolaze mlađi ljudi, žilaviji. Ne daju na sebe tako lako. Misliš na Simu? Nevažno šta ja mislim. I zašto je došao? Kašće ti se samo kada to dođe vreme. Hoću da to čujem od tebe. Ne mogu da čekam. Kasno se setio me, drže. To mi se trebao ranije da razmišljaš. Kada si me odvodio sina u garažu. Ma nisam mu ništa uradio. A mogao sam. Kao što ni tebi neću nauditi. O, naudio bi. Ali znaš da nema svrhe. Znaš da sam bolestan kao pas. Samo bi mi uslugu učinio da me ubiješ. A ne plašim ti se. Ma nisi se ti nikad ni plašio. A mene si naučio da je strah samo naša iluzija o katastrofalnom završetku. E, to je problem sa tobom. Nikada nisi umeo da prepoznaš nijanse. Previše bukvalno shvataš. A šta to nisam shvatio? Naučio sam te svemu što si hteo da shvatiš. Pa šta to nisam shvatio? Strah ima ulogu. Zna da zaustavi bes u čoveku. Ti ga nemaš. Sad propadaš ili ne umeš da se zaustaviš? Misliš na ono u Frankfurtu? Mislim i na to, mi održi. Ali to je mladost. Tada ti je dozvoljeno i dopušteno da budeš lud. Misliš? Luđe nego sad? Pa, recimo. Blagoje. Čovjek treba da ide u svoje godine. Da prihvati svoje ograničenje. I to sam naučio tebe. Ja se povlačim. Ostalo mi je samo par stvari važnih da završim. Branko je ponovo dolazio kod mene. Rekao mi da će se razvesti. Da sam ja žena njegovog života, da voli mene. Mene. Ženu protiv koje su se svi okrenuli. I bila je dovoljna samo jedna moja reč. Ja bi bila njegova svaki put. Pa što se onda nije razveo? Zato što sam mu ja tako rekla. Odvratni ste mi. Išli ste mi tako jadni jedno s drugom. A onda sam ja pobacila. Da, da. Pobacila sam. Branko je opet došao kod mene. Rekao mi da ćemo imati još jedno dete zajedno. To je laž. On je meni pričao kako hoće dete sa... E, pa nisi jedina. Šta hoćeš da kažeš? Hoću da kažem da je Branko otac mog deteta. Imam DNK analizu ploda. On je jedini i pravi otac mog deteta. Hadži Orlović to zna. Zato me je ucenjivao. I zato sam izgubila dete. Ako je to tačno, zadavit ću ga golim rukama. Bliži nam se kraj obojici. Gotovi smo mi održani, svako na svoj način. Sve mu dođe kraj. Hteo bih još jednom da čujem, zašto si me izabrao za svog učenika? Šta me je to preporučio? Tvoj pogled se nije menjao ni po teškim batinama. Kakav je to pogled? Zverski, nepopustljiv. Veliki sam potencijal video u tebi. Jel se ostvario? Uglavnom, bio si dobar vojnik službe. Znači, ti misliš da starog Miodraga više ne? Tu je još u tragovima. Ali opet,
si daleko opasniji od većine ljudi koje sam poznavao. Lepo je to čuti. Nema više ni starog Blagoja. Uskoro ga više neće ni biti. Ti znaš, Miodraže, da iza mene uvek ostaju čisti računi. Poznat si po tome. Kraj je važan. Pa kada odem, ne želim da ostanem nikome dužan. Pa šta si navalio da ideš, nećeš sutra umreti? To se ne zna. Samo želim da posle mog odlaska sve ostane čisto. Evo i moj Rale je rešio da živi pošteno. Da osnuje porodicu. Da, da, čuo sam. Lepe vesti. Tako ti kažem, ne odlazim dužan. Ni dobro, ni zlo. To je veoma pošteno, Blagoje. Pošteno. Nego, hoće li Sima dobiti to pošto je došao? Opet ti hoćeš nešto da izvučeš. A znaš da nećeš uspeti. Rekao sam ti, problem je u tome što ti ne odustaješ. Tako je. Dakle, hoćeš li mu dati ono što traži? Već sam ti rekao. Kašće ti se samo. Nadam se da nisi otišao tako daleko. Blagoje. Ti znaš da ti ja ne bih dirao sina. Sad možete da nastavite sa svađom. Ko je tebe uopšte ovde pozvao? Kako se usuđuješ? A vi, Božići, šta imate da kažete na sve ovo? Jeli? Ajde, recite mi pre nego što odete odavde. Maro, ovo nije istina. Pa šta, vi ovo niste znali? Ne. Pa pitaj brata lažova. Mi nismo znali. Ma Maro, kako ti to uopšte razgovaraš sa nama? I koga slušaš? Jednu Nadu koja ko zna šta priča? Pa valjda svi znamo Nadu. Svi znamo ko je Branko. Ali Maro... Dosta mi je više od svih vas! Napolje iz moje kuće! Napolje! Mama, molim. Šta mama? Šta me gledaš kod tele? Gde ti je muž? Gde ti je Branko? Na kakvom poslu? Gde ti je Branko? Maro, smiri se. Šta da se smirim? Gde je? Ne znam, sa pacijentima. Ma kakvi pacijenti? Mi smo ovde svi njegovi pacijenti. Gde ti je Branko? Ne znam. Slušaj, kad ti se bude javio, reci mu u moju kuću da se ne vraća, a ti slobodno idi sa njim. Pijena? Ne. Ali mogu da budem, jer nisam trudna. A gde si bila? Kod Mare na ručku. Kako se ne pozvam gost, uvek najbolje provede. I šta kažeš, ti si se lepo provela, a? Oni sigurno nisu. Nadam se da ti nisi doprinela tome da se oni sigurno nisu.
Možda malo. Malo. I šta si rekla? Šta si uradila? Ništa posebno. Mada rekla sam. Rekla sam da je Branko otac mog deteta. Šta si rekla? O Bože, što svi tako reagujete? Ja sam mislila da svi to znaju. Jesi sad srećna, a? Možda. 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 Mm. Red tragedije, red happy enda, našta to liči? Dobro. Krajnje je vreme bilo da se sve ovo završi. Gde je Miodrag? E, to je dobro pitanje, Maro. On je sve ovo zamesio. Od svih nas je napravio budale. On i njegove udbaške metode. A šta on misli? Da može da kontroliše svakog živog stvora na ovoj planeti? I da nam režira događaje? Kao da ja to ne znam, Maro. Ali si mu ti dala za pravo da se tako ponaš? Izgleda da jesam. Čudan je taj vaš odnos. Pusti to, dete. Gde ode ti opet u istoriju? Prošlost ostavlja posledice, Maro, koje dok se ne razreše, na žalost. Oj, Ljubice, ja tebe ništa ne razumem. Malo sam sluđena od ove nade, samo mi još ti fališ u zagonetkama da mi pričaš. Možda je baš sad trenutak, Maro, da mi kažeš kakvu to tajnu krijete vas dvoje. Devojko, nisi ti u fokusu, nego moja ćerka. Svašta sam doživeo u mom životu, Rale, ali ovo... Deco, da ja doživim da mene neko izbaci iz kuće. A ovaj, ćuti! Pa dobro, Jelisaveta, šta sam trebao da uradim? Ali nisam ja jedini koji je tamo ćutao. Ulazi Nada, majke mi, kao grdana. Pa da, u pravu si, ali ona je uvek takva. Mislim, iskreno, nešto nije ni lepa, jel da, Rale? Uopšte nije lepa s onom facom, mislim. Gde je lepa? Nije lepa uopšte. Znaš, ona je njen pogled ludaka. Da. Užas! Ulazi kod Mare i počinje svoju tiradu o kosmičkoj ljubavi između nje i Branka. I to nije dovoljno. I ona nastavlja. Ta žena je neverovata. Ja ne znam šta bi radila. Ja bi udavila. Puno. Ali sve to srećo pred Đurđom. Da. Fiksira Đurđicu onako zlo i pakosno. Ajde, dosta, Milane. Dosta! Ja sam Branku kao majka, ali sve i da sam mu majka, ne želim više ovde da ga vidim. Mama, dobro, ne moraš sada... Šta, mama, dobro, šta? Da ja u svojoj 45. godini doživim da mene neko izbacuje iz kuće. Pa šta sam ja, balavica? Da bi to svoju tiradu nastavila i poentirala i rekla, dete njeno i Branko, zamislite to. To je rekla na kraju. Da, to je rekla. Pa onda to menja stvari. Ej, ljudi, ajde malo da se smirimo. Da spustimo loptu, okej? I da vas ja nešto pitam. Zašto da verujemo toj ženi sve što kaže? Pa Rale, zato što je uradila DNK analizu, pa ne može toliko da izrežira i izlažira, jel' tako? Pa da, i šta nas briga za Nadu, znamo ko je Nada. Ali Branko... Pa ja taman pomislim, učinio me i srećnom i ponosnom i... Ja sam za to da mi zovemo Branka i njega pitamo šta on kaže. Ja sam za to da ga ti pozoveš i da baš me briga šta će da kaže, ali mu reci samo da više u ovu kuću neće ući. U redu, ja ću ga pronaći
i objasnite mu da je u debelom problemu. Svi smo mi u problemu i to zbog njega i to da mu kažeš. Da, taj dečko mora konačno da odraste. Ma ne kradi šta hoćeš, šta me briga, ali neće ovde više živeti. Pa dobro, mama, ali gde će da živi? Ma baš me briga, nek živi na ulici kao pas! Biće sve dobro. Šta se dešava? Ne moram ništa ni da ti govorim. Svakako će cijelo selo već sutra da bruje o tome. O, Bože, Bože. Pa šta je bilo, a? Za početak prestani da raspakuješ te kutije. U redu, evo, prestala sam. Juče je Nada bila kod nas na ručku i napravila je opšti haos. Pa dokle će ta žena da provocira? Pa nisu to samo provokacije. Ružo, ja ću početi svašta da pomišljam. Pa ne znam da li pomišljaš na ovo. Ali juče smo svi saznali da je dete koje je Nada izgubila bilo Brankova. Pa šta će sad da rade? Hoće li ona da se razvede od njega? Ja, što to tebe zanima? Ha? Ne zanima me. Mislim, zanima me, ali ne to što ti aludiraš. Sviđa ti se, doktor, a? Samo znaš šta moram da ti kažem. Red je strašno dugačak, morat ćeš da čekaš i mnogo ti sreće želim. Ali zaista nije to što ti govoriš. Ja samo mislim da je doktor jedan dobar čovek i mislim da je dobar doktor. Pa i tebe je zaluda. Hoćeš ti da se on razvede. Uf. E, moja Jelena. Razmišljala sam sreću. Svako zlo ima svoje dobro. Mama, obećala si mi da ćeš ćutati ako te pustim u sobu. Da, ali ovo će sve biti juče. A ti meni stvarno sad citiraš svoju babu. Ne postoji žena, niti muškarac koji nisu patili zbog ljubavi. Ali ovo nije ljubav. Ovo je pakao. Ja ću izgubiti veru u ljude. Ali suludo je da zbog jednog muškarca ti izgubiš veru u drugi. Oni su srećo isto kao i mi, raznih ima. Ali ja sam uradila sve. Sve za njega. Pomagala, slušala, nalazila mu se. Oprostila sam mu sve. Dobro, žene imaju sposobnost da praštaju. Ne ovoliko. Nećeš mu više praštati i gotovo. A znaš šta je najgore? Što mi je Ljubica svaki dan govorila da ja ne mislim svojom glavom. Ljubica, ona je ljubomorna na tebe. Ma da, svi su ljubomorni na mene. Svi hoće da imaju moj brak, samo Nada nije. Nada. Na kraju krajeva, ona sve što radi, radi sebi. Ne radi sebi, ne radi sebi. Uradila je meni. Uništila mi je sve i sad trijumfuje. To je daleko od istine. Ne zanima me uopšte istina. Srce mi je slomno. Hoću da prođe. Prebolećeš, sreća moja. I ja ću da prebolim što sam se toliko mešala. Ali svako radi najbolje za svoje dete. Nisi ti ništa kriv. Ja imam osjećaj da mene nikad niko neće hteti. Srećo, niko nije kriv. I niko nije pogrešio. Svi smo imali najbolju nameru iz čistog motiva doći kod mame. Ja ikad biti srećna. Jel, Miotrag, platit će on meni ovo sa kamatom.
Dobro je da sam vas dobila, doktore. Ne mogu preko telefona. Ne, ne, ne morate da žurite. Ne, niste me razumeli, doktore. Nemojte ovde. Kažem vam, nemojte da dolazite kući. Hajte, molim vas da se nađemo negde. Bojim se da nije smešno. Puna kuća kolača, mi jedemo kupovni sladoled. Nemam snage da odem do kuhinje. Posle svega što se desilo, sad me kuhinja podsjeća na ono što je trebalo da bude slavlje. Pa dobro, pusti, ajde. Ne vidi nas niko. Ljubice, sam ja ružna. Ja sam dosadna. Ja sam glupa. Neću da odgovaram na glupa pitanja. Pa meni ta pitanja nisu glupa. Znaš, lepo mi je mama govorila. Ti živiš samo u knjigama. I to je tačno, to je moje jedino iskustvo, Ljubice. Ma naletela si na kretena i to je sve, nemoj sebe da kriviš. Pa da, i žena u romanima naleću na kretene. E, ti i ja ćemo to da promenimo, draga moja. Vidjet ćeš. Na kraju krajeva sve prođe. Da, to svi kažu, da vrijeme leči sve. Ali meni treba da mi neko sad pomogne. Čim ti bude malo bolje, ti i ja idemo na jedno putovanje. Ja ne znam da li će mi ikad biti bolje. Ko je umro? Šta ste se smrkle tako? Upala je na sred ručka i sve im je sasulo u lice. Baš sve? Da. Rekla je i da je dete bilo vaše. Džaba sam pravila onu potvrdu da je sima otac. Eto, sve se otkrilo. A gdje je ta potvrda? Tu je, ponela sam. Moramo da je bacim, da je uništim. Da, da. Jer ona sad može samo da nas kompromituje. To sam ja isto mislila. Poenta je da čak i ako mu oprosti ne može da zaboravi. Da je on hteo mene. Da mi je napravio dete, da nikad neće biti srećna. Ti si stvarno zla. Daj, molim te, nemoj te etikete da mi nabiješ. Ja zla! A to šta su oni meni uradili da bi sačuvali taj brak, to nije zlo? To tebe uopšte ne opravdava, znaš? To što su mi priredili javno poniženje. Nervni slom. Pa moj pobačaj je njihov povod za slavlje. To nije zlo! Pa zašto samo ne pustiš, ženo? Zato što su to zaslužili. Se šetaš okolo. Što ste pustili Nadu da ode? Hoću ja da se obračunam sa njom. Ma kakve to veze ima? Važno je da je došla, napravila haos i otišla. Idiotkinja jedna. A gde si ti bio za to vreme? Nada nam je rekla da je Branko svako večer dolazio kod nje, da je vapeo za njom, molio je da budu zajedno. Dobro, srećo, pusti šta je ona rekla. Neću! Šta da pustim šta je ona rekla? Neću pustiti jer će mi ceo život odzvanjati u glavi. A vi ste krivi jer ste me terali da opstane brak koji nije mogao da opstane. Ponizili ste me više nego ona što me je ponizila.
Hoću da sve spakuješ i da otpremiš do kraja dana. Da, da, evo, pakujem. Ajde, ajde, ajde. Opet te pitan, gde je Branko? U domu zdravlja je. Baš smo se sreli pre sat vremena. Znači, trebalo bi da je sad ovde. Gde je? Imao je neki hitan slučaj. Pa... Hitan slučaj? Jel te sramota da me opet gledaš u oči i da me lažeš, jeli? Ja razumem da si potrešao. Šta razumeš, bre? Gledaš me u oči i lažeš me kao i svi ostali. Znala si da se viđa sa Nadom i da je dete koje nosi njegovo. I lažeš me. Pa znam da ti je teško da veruješ. Jel te sramota da mi kažeš? Šta da mi je teško? A znaš zašto mi je teško? Zašto? Zato što me gledaš u oči i lažeš me. Ti si njemu sve vreme saučesnik. Jesi ti znao? Da je Branko otac Nadinog deteta. Pa znao si. Danas sam saznao. Mrzim ga. I ja. Znaš da sam mislila da se više nećemo smijeti. Dobro, dok sam ja tu, to je moj posao da se ti opet smiješ. Ajde, daj mi još jednu. Ovo mi je najgori dan u životu. Sve, samo kaži. Da se ti vratiš u Nemačku. Što pre? Maro. Ja sam znala da si silečija. Ali da si toliko đubre, to nisam znala. I da se onako poigra životom mog deteta, e to nisam očekivala. Hteo sam da je zaštitim. Ma šta tebe briga za moje dete? Znaš ti vrlo dobro. Ne znam. Ajde ti me podseti. Sve si ovo iskonstruisao. Nisam ja, nego Branko. A možeš li ti bar da preuzmeš odgovornost za ovo? Da je taj Branko imao mrvicu mozga, ništa se od ovoga ne bi desilo. Nije kriv, Branko, ti si kriv! Jesi mislio da ćeš opet moći na silu sve da uradiš kao do sad? Jesi to mislio? Teso, sad svi mogu da krenu od početka. Napravili su potpuni haos. Pa da, lako je tebi da kažeš kad nije tvoj brat u pitanju, nego je moj. Stric. Dobro, Rale, da, tehnički mi je stric, ali znaš i sam da ga gledam kao brata. Biće on dobro, veruj mi. Ja sam sve vreme verovala čoveku koji me je varao. Dala sam mu 100.000 evra da spasi svog brata od dugova, a on je drugoj ženi napravio dete. Pa gde ima to? Dobro je što si besna. Zašto je to? Zato što to znači da si na putu da ga preboliš. Ovo ima neke veze sa Hadžiorlovićem. Shvati ovo ozbiljno, molim te. Da. Glave mogu da pade zbog tog papira. Ja nisam opasiti zbog ovo. Liko ne zna da ga imaš. Tako da, bez brige, tako će da ostane. To je bila država.